Vanredna izborna skupština boks kluba Goša, nekadašnjeg prvaka velike države, protekla je u zaista optimističkim tonovima. Ono što je najvažnije, nakon rukovodstva kome istekao mandat, izabrani su novi čelnici kluba sa velikom tradicijom, a za predsjednika boks kluba Goša izabran je Nikola Simić. Nikola, čestitke na ovom izboru, čovjek si iz sporta, znam da posebno voliš borilačke vještine i boks, velika je čast i privilegija biti čelnik nekadašnjeg šampiona države. Kako si ti video ovu izbornu skupštinu koja je protekla u optimističkim tonovima? Mnogo je posla pred vama, ti si to nagovestio u svom obraćanju članovima i tek treba očekivati pravi rad da bi došli pravi rezultati. Mada i sada Goša ima boksere koji osvajaju medalje. Da, kao što sam rekao i na sednici, dosta me čeka obaveza, puno rada, prvenstveno da odradimo kako treba tu boksersku halu, da bi mogla naša deca i momci da imaju gde da treniraju. Što se tiče saradnje sa Bokserskim savezom Srbije, imamo punu podršku i nadam se da ćemo već prve rezultate videti krajem godine. Na nama je sad samo da radimo i da sprovedemo tu rad, red i disciplinu. Pored podrške Bokserskog saveza Srbije, čulo se i na ovoj skupštini, imaćete i podršku opštinskog rukovodstva, lokalne samouprave, pre svega u rešavanju imovinskog statusa sale boks kluba Goša, a potom i onu podršku kada se govori o radu i takmičenju. Naravno, i ovom prilikom se zahvaljujem predsedniku opštine Nikoli Vučanu, koji će da mi da punu podršku, Nemanja koji će da sve to da sprovede, i još jedan put hvala svima koji su stali iza mene. Moje je sad samo da radim i da sprovedem to u delo. Naknadno ćete kompletirati upravni izvršni odbor, prve saradnike, a ono što je takođe veoma važna vest, bitna, da će jedan od najboljih boksera Smederevske Palanke svih vremena, Zoran Didanović, biti glavni trener boks kluba Goš. Pa da, prvenstveno sam ja tražio Zorana da bude trener, zato što nemamo šta da pričamo. Zoran je u staroj Jugoslaviji imao najbolji rad nogu, ručna tehnika, vladanje u njegovoj kategoriji, svi znamo njegove rezultate i procenjujem otprilike 70% je dovoljno da prenese znanja njegovog na našim momcima, imaćemo baš dobre rezultate. Boks klub Goša predstavlja zaista veliko ime, šampion nekadašnje Jugoslavije i klub u kome su sastavali veliki šampioni kroz deceniju nazad. Boks klub Goša i sada ima boksere koji osvajaju medalje na najvećim domaćim takmičenjima, koji su do skora bili reprezentativci Srbije, i zato je, i rekli bismo, sasvim normalno da Bokserski savez Srbije podrži ovaj klub u nastojanju da dostigne bar približno nekadašnje staze slave. Gospodin Mane Marčita, predstavnik Bokserskog saveza Srbije, sportski direktor i čelnik Bokserskog saveza Beograda, kome i pripada Goša, prisustvuje u današnjoj skupštini. Gospodine Marčita, ovde ste prisutnima rekli da će boks klub Goša biti na listi prioritetnih klubova za popravljanje stanja kada je u pitanju Bokserski savez Srbije. Pa upravo tako, i to je s punim pravom rečeno, tako da, kao što ste rekli, Goša je klub koji ima tradiciju. Goša je neko ko je uvek izbacivao boksere i uvek imao dobre borce, i zavisnosti od finansijskih sredstava oni su pozemljivali boksere. Jedan od primjera tih da su imali bratsku saradnju sa Partizanom, pa su bokseri išli u bokserski klub Partizan. Jednu zaslugu toga i, ajde da kažem, jednu obavezu koju ja imam, jer moj prvi selektor je bio Mića Paunović, čuveni bokser iz Smederevske Palanke, iz Goše, tako da naravno da sam prisustvovao i drago mi je da Goša treba da se vrati i da su upravo klub preuzeli pravi ljudi i da jednostavno ima podršku grada, što je osnova da bi klub mogao da napreduje. S obzirom da iza nas je jedan, ajde da kažem po znacima navodnika, jedan veoma ružan period bio, i gde je boks jednostavno propadao od 2017. kada Nenad preuzima Bokserski savez, mi smo se prvo bazirali na savez, na regione da podignemo, i sada kada smo to napokon uspeli, onda već možemo sada da pomažemo klubovima koji su nam prioriteti, a jedan od tih je upravo i Goša Smederevska Palanka.